Sudeći po izjavi starlete Mimi Oro, novi estradni rat je na pomolu. Kada dve starlete, Stanija Dobrojević i Mimi Oro, odluče da se bave pevanjem, ne biraju način na koji će da zarade što je moguće više novca i da se međusobno sukobe. Pa ne, ja ne znam stvarno ko je Stanija i ta osoba, to je ona seljanka neka, retardirana. Tamara je rekla da ona nešto kao ja sad posvetljuje kosu, pošto sam ja bila crna, naravno, do pre 3 meseca, tako da mislim da ona nešto posvetljuje kosu i to. Pa dobro, želim da izgori sa kosom zajedno. Tako da nemam ja tu komentara, stvarno ne poznam ko je ta učica. Nedavno je boravila u Barceloni i čim je kročila na špansko tlo, zainteresovala je tamošnje medije. Kako kaže, gostovala u jednoj emisiji gde je na odličan način predstavila Srbiju. Mi snimak nismo dobili, a evo šta ona kaže. Snimala sam isto tamo jednu emisiju kao, da, pa emisiju nešto malo pričala na srpskom, nešto malo na engleskom i oni su se baš, da, oduševili i rekli su mi da sam baš lepa, da imam neku nesvakidašnju lepotu, daj, da su baš srpske devojke lepe. Kako ističe, njen idealni saputnik na putovanjima je njen partner koga, ne znamo zbog čega, krije od očiju javnosti. Pa ja i moj dečko smo baš dugo zajedno kad sam ja izašla iz parova. Pogrešila sam, možda što sam drugog dečka predstavila javnosti, čisto da bi se slikala za jedne novine, da, da mi je to kao dečko, ali nije. Mog sadašnjeg dečka niko neće da otkrije, otkrićete kad se budem udala jednog dana, da, još je rano. Tako da, to je to, ne znam, vešto ga skrije. Ovo je bilo sve u današnje emisije, vi ne zaboravite da Alo scenu možete pratiti na Alo aplikaciji.